draga, sa svojim dragima igra ne završava. Boca i lutkica, smesti se i uživaj. Pečurkin šešir. Boca, Lutkica, Baltazar, Leptirica, Vendal i Loptica su pošli na izlet u jesenju šumu. Odjednom su čuli tiho plakanje. Dolazi iz pravca žbunja, šaputao je uplašeno Boca. Jedna mala pečurka je plakala iza žbunja. Nedostajao joj je šešir sa glave. Ko ti je odneo šešir? Upita bojažljivo Lutkica. Ne znam, dok sam se probudila već ga nije bilo na mojoj glavi. Plakala je pečurka. Nemoj da se brineš, mi ćemo ti pomoći. Naći ćemo ti drugi šešir. Tešio ju je Boca. Svi su otrčali kući i ubrzo se vratili u šumu sa po jednom vrstom šešira. Doneli smo ti nov šešir, rekli su i redom isprobavali šešire na pečurki. Prvo ju je Lutkica stavila svoju tufnastu kapu, ali pečurki ona nikako nije pristajala. Zatim je Leptirica stavila svoj veštičiji šešir. Ne želim da budem veštica, rekla je besno pečurka. Posle ovoga je Loptica izvukao svoju kapu za sunčano vreme. Ali joj je ona bila mala. Sada je Boca nastupio. Donao sam čak 2 šešira, ovde je moj baštovanski i donao sam i đavolju kapu. Baštovanski šešir je smešno pristajao pečurki, ali se ona ovome uopšte nije radovala. Ne sviđa mi se, utvrdila je. A od đavolje kape je postala još besnija. Ne, nisam đavo. Ljutito se zajapurila. Onda je postala stvarno turobna, kada je Baltazar pokazao crveni lonac koji je nosio Sneško Belić zimi. Ovo je jedan lonac. Neću da nosim lonac na glavi. Besnela je pečurka. Ovo nije običan lonac. Ovo je bio šešir našeg Sneška Belića. Na kraju je stigao red na Jelenka Vendala. Doneo je pečurki jedan cilindar. Ovo i nije loše, promrmlja pečurka. Ali molim vas, nađite mi ipak moj šešir. Njega bih želela da nosim. Brzo su se prihvatili da nađu pečurkin tufnasti šešir. Baš tada su tuda letela 3 mladunčeta kanarinca. Mi znamo gde je pečurkin šešir. 3 bube se voze u njemu kao u čamcu, videli smo. Dođite, pravac potok, uzviknula je Lutkica. Na vodi su se pevušeći vozile kao čamcem u pečurkinom šeširu 3 bubakore. Vratite nam pečurkin šešir, viknuo je na njih besno Boca. Obećali smo našim drugarima buvicama da ćemo ih posetiti. Potreban nam je čamac. Ali ovaj šešir nije čamac, on je pečurkin šešir, vratite joj, ratoborno reče Boca. Bube kore su na kraju bezvoljno vratile šešir. Ali kako ćemo ovako stići do buvica? Upitaše tužno. Mi ćemo vas odvesti, mi smo krenule ka malom ostrvu. Cvrkutala su 3 kanarinca. Ura, letit ćemo na leđima ptice. Skakutale su male bube. Ali prvo ćemo da vratimo pečurki njen šešir, rekla je Lutkica. Odnosno čamac. Hikotale su se 3 bube kore, ali ih je Boca tako strogo pogledao da su odmah prestale. Hvala, reče srećno pečurka i zadovoljno se nasmeši. Stoji mi kao da su ga meni skrojili. Bube kore su skočile na leđa 3 ptičice. Srećan put, povika za njima pečurka. Srećan put, glasno se oprostiše Boca, Lutkica i ostali. Svi su se oprostili od pečurke i obukavši svoje šešire, krenuše prema kući. Boca i Lutkica, smesti se i uživaj. Uskršnja jaja.
Stigao je Uskrs. Leptirica, devojčica Leptir, Lili Bubaruža, Skočica, devojčica Skakavac i Vetrić Vilin Konjic su se okupile u Lutkinoj kući da farbaju uskršnja jaja. Koliko jaja treba da obojimo? Upita Lili. Da vidimo. Boza će sigurno doći sutra, a doći će i Baltazar, Vendal, i Den, i naravno Loptica, Alfonso i Puš Čaba. Onda treba da obojimo 7 jaja. Započnimo sa radom. Lijepa su. Sigurno će se obradovati kada ih vide. Zaključila je Leptirica. Vreme je da krenemo. Sutra rano ustajem i ispeći ću palačinke i sa njima dočekati dečake za uskršnje kucanje. Reče Leptirica. Ja ću ispeći pogaču. Reče Lili. A ja ću štrudlu. Dodala je Lutkica i ispratila devojčice. Sljedećeg jutra svaka devojčica je rano ustala. Leptirica je trčala u kuhinju, obukla svoju kecelju i krenula da umesi testo za palačinke. I Lili je zavezala kecelju i već je počela da mesi pogače. Lutkica je mesila štrudlu. Vetrić je spremala piškota rolnu. Skočica se uzbuđeno probudila. Dečaci ne ustaju rano. Imam još vremena da ispečem pitu od jabuka. I stavila je jednu veliku činiju sa jabukama na stol. Ali joj, činija se iznenada prevrnula, jabuke su se otkotrljale i odgurnule sa stola činiju punu uskršnjih jaja. I sva su se razbila. Joj, moje jaja, šta sada radim? Šta ću dati dečacima za kucanje? Otrčala je kod Lutkice. Lutkice, razbila su mi se sva jaja, svih 7, pomozi mi, molim te. Nemam vremena, Skočice, pečem kolače, ali su mi ostala 2 neofarbana jaja i daću ti ih. Oboji ih i bit ćeš spremna dok dođu dečaci. Lili, na parčići su mi se razbila jaja. Možeš li da mi pomogneš? Ne mogu, peku mi se pogače. Uzmi ova 3, još imaš vremena da ih obojiš. Leptirice, pomagaj. Ponovo treba da obojim jaja, sva su se razbila. Sva su se razbila. Žao mi je, Skočice, ali ne mogu sad da ti pomognem. Zagoreće mi palačinke. Daću ti ova 2 neobojena jaja. Vetriću, imam problem. Razbila su mi se farbana jaja, molim te, pomozi mi. Sama ne mogu da ofarbam svih 7 jaja. Nemam vremena. Žalila se Skočica. Znam ko može da ti pomogne, pođi za mnom. Trčali su preko šume skroz do pećine. U sljedećem trenutku pospano se pojavi pećinski pauk. Dragi pauče, treba nam tvoja pomoć. Počela je Vetrić. Skočici su se razbila uskršnja jaja i sada treba ofarbati 7 novih. Nemam mnogo vremena, uskoro će doći dečaci na kucanje. Nemam ništa protiv. Promrmlja pauk. Hvala, divan si. Rekla je Skočica i oprostila se od Vetrića. Potom je uzela četkice, farbe i zajedno sa paukom prionula na posao. Pauk je mogao čak 3 jajeta da ofarba odjednom. Gotovi smo, reče srećno Skočica. Zahvalila se pauku na pomoći i složila jaja u činiju. U tom trenutku su već kucali na vrata. Skočica ih je otvorila, a 7 dečaka su zajedno počeli da recituju pesmicu. Ovu devojčicu ću politi, a na lepom jajetu se zahvaliti. Svi su poprskali Skočicu. Devojčica Skakavac im je ponosno pružila činiju, a dečaci su izabrali po jedno od šarenih jaja. Kolače nažalost nemam, reče tiho Skočica i ispriča šta se desilo. Nemoj da se brineš. Smejali su se dečaci. Kod Lutkice smo jeli štrudlu, kod Lili pogaču, kod Leptirice palačinke, a kod Vetrića piškotu. Ni zaloge više ne bi stao u naš stomak. Rekoše dečaci, mnogo se smejali. Boca i Lutkica, smesti se i uživaj. Knedle. Jednog jesenjeg dana Lutkica Bubamara je kuvala knedle sa šljivama i pozvala drugare na ručak. Došli su Boca, Baltazar, Vendal i Leptirica. Zajedno su postavili sto i seli da jedu. Bubamara je na svaki tanjer stavila 3 knedle. Boca, Lutkica i Leptirica su se brzo zasitili.
Knetle sa šljivama, obožavam ih. Mogao bih čak i 5 da pojedem. Reče Baltazar pčelica. Kažeš 5, ja bih mogao i 7. Odgovori brzo Vendal. 7, dobro, onda bih ja 8. A ja bih 10. Izjavio je Bubarog. Dobro, hajde da se takmičimo. Završio je prepirku Baltazar. Hajde da vidimo ko od nas može pojesti više knedli. Lutkici se nije svidela ova ideja, probala je da ih odgovori, ali dečaci nisu popuštali. Ovo se neće dobro završiti. Upozorila ih je, ali Baltazar i Vendal nisu poslušali. Do sada smo pojeli 3 knedle, sada neka dođe 4. Predlagao je Vendal i nove knedle je stavio u oba tanjira. Kada su obojica završili, uzeli su još knedli i pojeli su i 5. Posle 5 su pojeli 6. Posle 6 su pojeli 7. Posle 7 su pojeli 8, a posle 8 9. Sada dolazi 10. Da li možeš još? Upita Baltazar. Kako da ne? Mogao bih 2 puta ovoliko da pojedem. Reče Vendal. Već su pojeli mnogo knedli kada je obojicu počeo da boli stomak. Sve ih je više boleo. Idem brzo po doktora Sovu. Reče leptirica, devojčica Leptir. Doktor Sova ih je pogledao i ljutito počeo da ih grdi. Pa dobro, ko je još ovako nešto video? Naravno da vas boli stomak. Obojica su pojeli 15 knedli. A rezultat takmičenja je nerešeno. 3 dana ćete biti na dijeti. Ništa ne smete jesti osim kuvanog krompira. Ali baš sutra u šumu dolazi prodavac kurtoš kolača. Progovorio je očajno Vendal. Stvarno mi je žao, ali sada ćete izostati sa kurtoš kolača. Za 3 dana dođite kod mene da vam ponovo pregledam stomak. Reče strogo doktor Sova i ode svojoj kući. Sledećeg dana je stigao na veliku livadu Buba vatreni opančar sa mirišljavim kurtoš kolačima. Svi stanovnici šume su srećno jeli ukusne kolače. Ja želim jedan sa cimetom. Reče Lutkica. Ja ću sa kokosom. Gurkao se Boca. Meni dajte jedan šećerni. Uzviknula je Leptirica. A bilo je kolača i sa orasima, makom, čak i sa kakaom. Baltazar i Vendal su tužno gledali na veseli vašar, ali su poslušali doktora Sovu. Nakon 3 dana, pčelica i Bubarog su potražili doktora. Hajde da vidimo. Promrmlja Sova i detaljno ih pregleda. U redu, ozdravili ste. Vidim da ste me poslušali. Pa da. Tužno će Vendal. A tako sam želeo da jedem kurtoš kolače. Vendal i Baltazar su se oprostili od doktora Sove i već su krenuli kući kada Sova reče za njima. Sačekajte samo minut. Imam nešto ovde. Sačuvao sam vam 2 kurtoš kolača. Izvolite. Doktore Sovo, i vi ste bili na livadi. Pa naravno. Kupio sam kolače mojim mladuncima, a ova 2 sam sačuvao za vas. Lepo ste ispunili ono što sam tražio od vas. Nije u redu da ostanete bez ovog slatkiša. Hvala. Rekli su srećno Baltazar i Vendal i zagrlili doktora Sovu. Boca i lutkica, smesti se i uživaj. Društvena igra. Jednog jesenjeg dana Boca se igrao društvene igre sa Leptiricom. Na tabli je dug put kružio od Niša do komadića Kačkavalja. Pobedit će onaj čija figura pre stigne do Kačkavalja. Igru je počeo Boca. Bacio je kocku i krenuo korak. Zatim je sledila Leptirica. Bacila je i krenula korak. Pobedio sam. Uzviknu dečak Puš kada mu je figura stigla do parčeta Kačkavalja. Dobro, pobedio si. Odigrajmo još jednu partiju. Predložila je Leptirica. I drugi krug je Boca pobedio.
Pobedio. Ponovo sam ja pobednik. Ponosno će dečak puž. Odigrajmo još jednu partiju. Ponovo su počeli. U trećem krugu je leptirica stigla prva do cilja. Pobedila sam, Boco, sada sam konačno ja pobednik. Izjavila je zadovoljno devojčica Leptir. Boca se tada okrenuo i sakrio ispod jele i bacio kocku tako da je leptirica ne vidi. Dobio sam 6, reče ponosno, ali ga je leptirica opomenula. Ne važi se, Boco, baci tako da i ja vidim. Ne. Ali da, baci ponovo, Boco. Dečak puž je na kraju ponovo bacio. Kockica je sada pokazivala 2. Boca je zaostao i leptirica je i ovaj krug pobedila. Ne važi. Ja želim da pobedim, ovo je prevara. Ali, Boco, u društvenoj igri je baš ovo smisao. Jednom jedan pobeđuje, drugi put drugi. Ne možeš uvek biti pobednik. Ali mogu, želim stalno da budem pobednik. Razjareno će Boca i u besu tresne igru na pod. Pa dobro, onda se igraj sam, reče devojčica Leptir i napusti puža. Bolje će i biti da se sam igram, reče Boca. Bacio je kockicu, zatim išao korak, ponovo bacio i ponovo koraknuo i redom je svaki put pobedio. Ali ovako mu je ubrzo dosadila igra. Postavio je svog Medu pored sebe, ali ni Meda nije bio uzbudljiv protivnik. Napokon je Boca krenuo da potraži leptiricu. Nije dobro kada igram sam, pomislio je tužno. Devojčica Leptir se na livadi baš igrala kartama sa Lutkicom, Lopticom i Baltazarom. Da li mogu da se pridružim? Upita bojažljivo Boca. Pa, znaš, Boco, ako nam se pridružiš, nije sigurno da ćeš ti pobediti. Ne bih voljela da i karte tresneš na zemlju. Leptirica na kraju povika za njim. Boco, možeš nam se pridružiti, ali samo ako obećaš da nećeš pobesniti ako izgubiš. Dobro, da je u redu. Složio se Boca i već potrča ka njima. Igrali su karte zajedno dok se nije smrklo. Jednom je Boca pobedio, drugi put Leptirica, ali i Loptica i Baltazar i Lutkica su pobedili po jedan krug. Boca je bio srećan što se mogao igrati sa drugarima i više nije bio ljut što nije samo on pobeđivao. U jednom trenutku dolete im Vendal, Jelenak i povika sa visine. Pogledajte, izrezbario sam štapiće za roštilj. Dođite da zapalimo vatru i pečemo jabuke. Ova ideja se svima svidela. Došao je i Den, Buba Krompir. Jabuke su isekli na kriške, stavili na štapiće za roštilj i kada je od vatre ostao samo žar, počeli su da peku voće. Ispekli su sve kriške. Boca je svoju poslednju krišku dao Leptirici. Mnogo je želeo da nešto drago kaže devojčici Leptirici, ali na kraju samo reče: Izvoli, tebi ću je dati. Kada su jabuke ponestale, štapiće su prineli žaru i sa svetlećim vrhovima štapova crtali po tamnom nebu. Boca i Lutkica, dođi i uživaj. Infekcija uveta. Jednog popodneva Bubamara Lutkica veselo je doskakutala do Bocine kuće. Idem do potoka da sakupim kamenčiće. Hoćeš li sa mnom? Ali Boca nije bio raspoložen ni za šta. Ne znam, Lutkice, jako sam umoran. Jako mi je hladno i boli me glava, a i uši me bole. O, Boco, sav si crven u licu, reče Lutkica. Imaš groznicu? Idem brzo po doktora Sovu. Bubamara je hitno otišla u jamu doktora Sove. Dragi doktore Sovo, dođite brzo. Boci je jako loše, požurite. Doktor Sova brzo spakova svoju lekarsku torbu, obuče se i brzo se uputi ka pacijentu. Zdravo, Boco, da vidim gde je problem. Prvo ću ti poslušati pluća. Boca je skinuo gornji deo pidžame i poslušno disao. Otvori usta, hoću i grlo da ti pogledam. Ne želim,
Mrzovoljno će Boca. Ali moram da vidim da li je crveno ili ne. Objasnio je doktor Sova i osvetleo Bocino grlo pomoću lampice. A sad ću da zavirim u tvoje uvo pomoću ovog levka. Boci se to stvarno ne sviđa. Počeo je da plače i da pritiska uši rukama. Ne budi smešan, Boco. Uopšte te neće boleti. Lutkica je uhvatila Bocinu ruku da ga uteši. Pregled uopšte nije boleo. Pa, Boco, doktor Sova je počeo da objašnjava. Imaš infekciju uveta. Gadno si se prehladio. Uzmi svakog jutra punu kašiku ovog leka. Pij dosta čajeva i stavljaj tople vrećice sa prosom na uši. Bocini drugari su odmah došli da mu pomognu. Baltazar je doneo med, Heder cveće kamilice, a stigao je i Vendal, pa su zajedno pravili čaj za pacijenta. Lutkica je zagrejala prosu u lončiću i sipala ga u male vrećice. Pritisni ove džakčiće na uši sve dok se ne ohlade. Boca je stavio kapu i nije je skidao dok se nisu ohladili. Sledećeg jutra Lutkica je našla par prelepih kamenčića na Bocinom stolu. Vau, Boco, božanstveni su, ko ti je to dao? Ja sam ih našao kod potoka, reče ponosno Boca. Sam si ih našao? Upita Lutkica ljutito. To ti nije baš pametna ideja. Još nisi skroz ozdravio. Vratit će ti se groznica. Nažalost, Lutkica je bila u pravu. Boca je uveče opet dobio temperaturu. Bocini drugari su dolazili u posetu svaki dan, čitali su mu priče i igrali se lutkama. Ali kako se Boca osjećao sve bolje, Lutkica se osjećala sve gore i gore. I ona se zarazila. Ovog puta Boca se brinuo o Lutkici. Napravio je čaj i stavio vrećice prosa u kapu. Doktor Sova je posetio i Lutkicu. Zaboga, izgleda da imamo novog pacijenta. Prešlo ti od Boce. Rekao je Lutkici šta da radi da bi joj bilo bolje. Onda je ponovo pregledao Bocu. Sad si skroz ozdravio. Ali da te pregledam, za svaki slučaj. Sve je u redu, potpuno si se oporavio, mali pužu. Opet je prošlo nekoliko dana. Lutkica je uzimala lek, pila puno čajeva, dosta se odmarala i ubrzo se osjećala bolje. Doktor Sova je opet došao i video da je Lutkica ozdravila. Pa konačno svi možemo do potoka da skupljamo kamenčiće. Skakuto je Boca. Ura, idemo do potoka! Povikaše 3 male bebe doktora Sove. Ne zaboravite da se dobro obučete, hladno je uveče, rekao je strogo doktor Sova. Nije morao da upozorava Bocu i Lutkicu. Oni nisu zaboravili da stave šalove, kape i obuju tople cipele. Igrali su šuge dok se nije smrklo i napunili su kofe lepim kamenčićima. Boca i Lutkica, dođi i uživaj. O zmaju. Puž Boca je čvrsto spavao kada je bubamara Lutkica pokucala na njegov prozor. Dobro jutro, Boco. Hajde dođi da napravimo zmaja. Lutkica je nacrtala zmaja, a Boca ga je isekao. Ukrasili su ga papirnatim mašnama, a onda su oko njega vezali kanap. Hajde da ga isprobamo, reče Lutkica. Uhvatili su se za ruke i spremali da isprobaju zmaja. Ali koliko god da su se trudili, zmaj je stalno padao na zemlju. Ja ću da se popnem na drvo i probat ću odatle. Možda će tako poleteti, objasnila je Lutkica, ali zmaj je ponovo pao na zemlju. Odjednom je počeo vetar i oduvao je zmaja sa sve Lutkicom. Boco, pomozi mi! Boca se popeo na drvo i uhvatio Lutkicinu nogu, ali nije mogao da ih povuče nazad. Sada su njih dvoje leteli.
Pčela Baltazar proletao je tuda. Uhvatio je Bocinu nogu, ali ni on nije mogao da povuče zmaja nazad. Sada su njih troje leteli. Krompirova zlatica Edi sedeo je na vrhu borovog drveta. Uhvatio je Baltazarovu nogu i sada je njih 4 letelo. Skočka, u pomoć! Povikao je Baltazar skakavcu koji je prolazio. Ona ga uhvati i sada je njih 5 letelo. Vetar je postajao sve jači i jači. Proletela je i leptirica Heder. Ona je uhvatila Skočkinu nogu i sada je njih 6 letelo. Jelena Kvendal i vilinski konjic Zefir očajno su ih posmatrali. Vetar ih nosi pravo u šumu. Zmaj se upetljao za vrh borovog drveta i svi su popadali na vrhove drveća. Onda je vetrovita oluja stala i izašlo je sunce. Boca je zabrinuto pogledao Lutkicu. Lutkice, ne znam da letim. Kako da siđem odavde? Ne brini, Boco, smislit ćemo nešto. Ja već znam. Povika Vendal. Dođi ovamo, Boco, skoči na ovo ćebe. Ne plaši se, nećeš se povrediti. Čim je Boca pao na ćebe, odskočio je i vratio se nazad u vazduh. Gledaj me, zabavno je. Hajde da probamo. Povikaše svi. Skakali su gore dole po ćebetu do kasno u noć. Uveče, kada su svi u šumi zaspali, vetar je ponovo počeo da duva i zmaj je odleteo. Ocaj, Lutkica, dođi i uživaj. Pauk iz pećine. Boca, Lutkica, Heder i Baltazar sakupljali su raznobojno lišće u šumi. Odjednom su čuli plakanje. Čuješ li to, Boco? Upita Lutkica. Da, dolazi iz pećine. Hajde da uđemo da vidimo ko plače. Bili su uplašeni, ali su išli sve dublje i dublje u pećinu i odjednom su videli odakle dolazi buka. Jecao je mali gundelj. O, šta ti se desilo, mali gundelju? Zašto plačeš? Izgubio sam se u ovoj mračnoj pećini i ne mogu da nađem izlaz. Kako da se vratim do moje male kolibe? Zaplaka mala buba. Kako se zoveš? Upita Boca. Bubi. Hajde, ne budi tužan, Bubi. Mi ćemo ti pokazati put do tvoje kolibe, reče Lutkica grleći malog gundelja. Odjednom su čuli čudan, strašan zvuk iz unutrašnjosti pećine. Uplašili su se i zagrlili se. Sledećeg trenutka se pojavi ogroman, strašni pauk i povika ljutito. Ko me je probudio iz sna? Šta tražite u mojoj pećini? Bežimo svi! Povika Baltazar i svi odjednom pobegoše. Hajde ovde da se sakrijemo, reče Lutkica i svi su se sakrili iza stene. Na sreću pauk ih nije video. Ali onda je Bubi počeo da plače, pa ih je pauk otkrio kako se kriju kod zida.
Boca, Lutkica, Bubi, Baltazar i Heder trčali su što su brže mogli. Ali zaboga, Baltazar se saplao kamen pa ih je pauk sustigao. Boca je uzeo oštru granu i hrabro je branio svoje drugare. Odlazi, ružni pauče! Uzviknuo je. Dok je Boca skretao paukovu pažnju, Heder i Baltazar su trčali oko pauka sa kanapom u rukama. Lutkica je štitila Bubija da pauk ne bi mogao da dođe do njega. Sad smo te uhvatili, reče Baltazar. Pauk je pokušavao da se oslobodi od zategnutog kanapa, ali bezuspešno. Odjednom je počeo da plače. Nisam hteo da vas povredim. Iskreno da vam kažem, nikada nikog nisam povredio. Samo sam se naljutio jer ste me probudili. Pustite me, molim vas. Pokazat ću vam izlaz iz pećine. Stvarno nećeš da nas povrediš, obećavaš? Upita Boca. Da, obećavam. Ajde, sedite mi na leđa i ja ću vas odvesti. Svi su seli na paukova leđa i uskoro su došli do izlaza. Vreme je da se pozdravimo. Osetite me opet. Hvala ti na pomoći, pauče, rekla je Heder. U međuvremenu, Bubi je zaspao u Bubamarinom naručju. Šta da radim sa njim? Lutkica je bila zbunjena. Ajde da mu napravimo kolica, predloži Boca i odmah se baciše na posao. Kolica su bile napravljene od orahove ljuske, a točkovi od grančica. Ali gde mu je koliba? Ja znam, reče Heder. Mali Gundelj se probudio u kolicima kada su stigli do njegove kolibe. O, moja kućica, doveli ste me kući. Hvala vam zaista. Laku noć, mali Bubi. Lijepo spavaj i nemoj više da sam ideš u mračnu pećinu, jer ćeš se opet izgubiti, rekoše Boca i Lutkica i zagrliše malog Gundelja. Boca i Lutkica, dođi i uživaj. Veštice. Jednog letnjeg dana Boca, Lutkica i njihovi drugari pričali su o vešticama. Mislite li da veštice stvarno postoje? Pitao je Baltazar pčela. I da noću lete na metlama? Pa ne znam baš. Boca promrmlja. Uskoro su se Boca i Lutkica zaputili kući. Što se ne bismo vratili uveče? Možda čak i vidimo veštice, predloži Bubamara. Stavili su hranu i piće u korpu i vratili se na livadu. Dugo su gledali u nebo, ali ništa se nije dogodilo. Hajde, Lutkice, idemo kući. Mislim da veštice ne postoje. Lutkica je odugovlačila. Boco, iza onog drveta se čuje čudan zvuk. O, Boco, lišće se pomera. Uhvatili su se jedno za drugo jer su se uplašili. Odjednom se iza drveta pojavila veštica. Boca i Lutkica su vrisnuli. Onda se na nebu pojavila još jedna veštica. Trči, Boco, trči! I trčali su najbrže što su mogli. Brzo su se sakrili iza žbuna. O, Lutkice, šteta što naši drugari nisu sa nama. Tog trenutka dve veštice su sletele. Skinule crne ogrtače i šešire i vikale su i smejale se. Ali vaši drugari se tu... To smo vi, Heder i Baltazar. Lutkica se užasno naljutila. Da li je to tačno? Vi ste bile veštice. Baš je zločesto da nas tako uplašite. Samo smo hteli da vas prevarimo, objasni Baltazar. I Boca se naljutio. Baš je loša šala, zažalit ćete zbog toga. I dvoje drugara ljutito odu kući. Moramo nekako da im vratimo, Boco.
Kako bi bilo i mi njih da uplašimo. Tako je. Uzviknu lutkica. Imam ideju. Heder i Baltazar ostadoše sami na livadi. Šta sada radimo? Bili su zbunjeni. Možda to ipak i nije bila dobra ideja. U međuvremenu, Boca i Lutkica otrčaše do bubamarine kuće da obuku đavolje kostime. Obukli su crne haljine, crne šešire, pa čak i crvene rogove na glave. Požuri, Lutkice. Bio je nestrpljiv Boca. Vidim da dolaze. Brzo su skočili iza žbuna i čekali da im se Heder i Baltazar približe. Onda su iskočili i jako uplašili svoje drugare. U pomoć! Đavoli! Vrištali su pčele i leptirica. Vidite li sada kako izgleda kad nekoga uplašite? Mali puž je besno skinuo svoj šešir. Šta, to si ti, Boco? Upita Baltazar zapanjeno. Baš je bilo zločesto. Zločesto! Vaš veštičiji trik je bio strašniji, Vikao je Boca. Nije tačno! Đavolji trik je strašniji! Dosta! Grdila ih je Lutkica. Da ste odmah prestali sa svađom. Hajde ponovo da se družimo. Obećavam da više nikada nećemo raditi tako nešto. Ali vi morate da obećate da nas u buduće nećete plašiti. U pravu si. Potvrdili su drugari. Hoćete li da probate đavolje šešire? Reče Lutkica. Naravno da hoćemo. A vi možete da probate veštičje kape. I da sednete na naše metle. Vau, Uzviknu Boca. ovo je super. Letimo baš kao veštice. Da, dodade Baltazar. Kao prave veštice.